Ciljevi mere i aktivnosti u oblasti javnog zdravlja na teritoriji Pirota u naredne tri godine definisani su nacrtom lokalnog akcionog plana u ovoj oblasti. Sve to na osnovu postignutih rezultata iz prethodnog, ali i ankete u kojoj je učestvovalo 180 građana. Od kojih smo prosto hteli da čujemo šta oni to smatraju da je nekako najbitnije i najvažnije za zdravlje celokupne naše društvene zajednice. Svakako je jako dobro što su ljudi negde prepoznali da je veoma važno kvalitet vode koju pijemo, da je zagađenost vazduha problem, takođe kako uklanjamo otpad sa teritorije grada Pirota. Znači, ta ekološka svest je dosta razvijena kod naših ljudi i trudili smo se da ciljevi, mere i aktivnosti upravo ovako zacrtamo i isplaniramo da bismo radili, znači, na ovim problemima. U sklopu dokumenta i aktivnosti prevencije bolesti, ali i promocije zdravlja i zdravih stilova života. Mi smo sada u ovaj lokalni akcioni plan uvrstili jednu akciju, a tiče se obeležavanja jedne globalne akcije koja se zove Očistimo svet, i to će biti akcija koju planiramo treće nedelje u septembru mesecu, gde ćemo angažovati celokupnu društvenu zajednicu. Pre svega za svoje zdravlje, za naše zdravlje smo mi odgovorni kao pojedinci, ali su važni i uslovi u kojima živimo. E, tu stupa na snagu, znači, upravo društvena briga o zdravlju, odnosno lokalna samouprava. U savetu je za izradu novog lokalnog akcionog plana za javno zdravlje oformljena namenska radna grupa. Dokument je rađen u sklopu projekta Čista sredina, zdravi ljudi, koji realizuju udruženje Pirgos iz Pirota i Timočki klub iz Knjaževca. Usvajanje novog lokalnog akcionog plana za javno zdravlje očekuje se na narednoj sednici Pirotskog parlamenta, krajem juna ili početkom jula.